Predviđeni gradski budžet za 2022. godinu je prema rečima predstavnika Narodne stranke u Nišu mali. Oni kažu da grad ove veličine zaslužuje veći budžet, kao i da grad treba više da ulaže u infrastrukturne projekte. Mi u ovoj situaciji svega 5 do 7% budžeta ulažemo u infrastrukturu. Prošle godine je realizovano svega 5% i to je u suštini bio završetak trga u centru grada i, da kažem, dva kružna toka koja su se završila kod Delte. Dakle, jednostavno nedovoljno za jedan potencijal kakav Niš ima. Ono što je činjenica, skratili su se budžeti mnogim institucijama, mnogim organizacijama i udruženjima, a poenta je da se povećavaju. Njihov komentar na generalni urbanistički plan je da se grad ne razvija strateški. Oni kažu da grad treba da se širi po obodima i na periferiji, a da gradsko jezgro ostane nepromenjeno.